Quiz, quiz. Ajmo da vidimo, pucaj. Okej. Okay. Moj bijeli labude ili tu noć kad si se udavala? Tu noć kad si se udavala. Tu noć kad si se udavala. Šta si rekao? Tu noć kad si se udavala. Ajme, bravo. Dobro, idemo dalje. Neno Belan ili TBF? Neno Belan. Neno Belan. O, wow, dečke, a nismo se dogovorili, stvarno nismo. Ajmo dalje. Rolling Stonesi ili Lenny Kravitz? Rolling Stones. Rolling Stones. Lenny Kravitz. Okej. I gubiš. Još pa. Sarma ili Kelj? Sarma. Sarma, sarma, nisam se ni snašla, znači nisam se ni snašla upravo zato što to je jasno i, samo po sebi. Evo jedno dosta aktualno tu kod nas, jučer nam je ovo bila tema, pospremit krevet odmah ujutro ili ne? Odmah. Ne, nikad. Dečki, ne možemo tako, kako ne? Pa već ste u godinama kad krevet stvarno treba pospremati. Ima ljudi za to.